se raditi malo na YouTube kanalu Z. Ovaj Z. Z. Kako niste upretli? Bolo, pa čito svi se zajebaju sa Z. Ali niko ne zna šta je Z. Vidjela sad niko živ nije jeo ovo sa stola dok se snima. Postoje svi. Ajde, to boće. Znam se, samo da počeo mezit i počeo li pričati. Ja. Ajde, ovo je moj, ne možeš. Jesi, jesu. Evo. Može. Svaki pa isto... Jel' što vam fali da ono... Jes. Isto kao ono pođeš suću ti zrazno, na, ozbiljiš se i kad dođeš tamo na vrata, onda te smije pukne, da, znaš, onda tek vidio se budani. Se ja ozbiljno čekaj. Znači, planijela se zajebavati sa ovim Z i onda samim tim sebe sam ne smijel. Veliki pozdrav svima Z, dobrodošli još jedno izdanje podcasta, rezolucija Z, ovaj, Z... Aha. I ovako je. Aha, dobro je ovako. Dobro, ajde, skužio sam. Vidim nešto hoće da signaliziraš, ali ne znam šta. E, sad sam rekao... Pa ne moraš. Ne mora biti toliko. Sjebo si me sa gocem. Onaj... Šta ti je danas zvala? Kako neću, vidim da se vagaš. Imaćeš tamo fino kadrova do onog kasnije. Ovaj put znam šta ću reći jer sam se spremio, ali ovdje smi vidim da naš, no propnije se, nijeće da se čuje. Ja vidim, prvo se jako provjerao, ima. Ja. Po meni najveći problem, onaj... Sad sam ovo kroz smijeh rekao. Ne bude ono ti ozbiljno, ja sad valio smijet. Ovo ustane. Evo, smijeh. Gocana sabotira. E, prvo žensko mogu role. Nije, ona se malo ispravila, ali znaš, imao bi se vratno vamo, znaš. Dobro bo. Samo ti je opušteno. Pusti god sam. Ja zaboravim da stiču. A ne, svi je svi. Ne bi te vole. I ubacim dole ono u opisu ono video u bio. Jel, kao biografija, tamo jedno možeš, imaš link da možeš kliknut. Sjedio mi i kaže mi kralj, a gdje ovaj bio? Doći. Oja, onaj, ne. To je to. To je to. Ja baš se dobro vidim. Mogu sam poješ čips. Kada se ustrčavala. Njom je daš? Šta? Sada 48. Ne, reko 48 minuta. Nije zemlja zvlada, 100 minuta. Ja nekaj našla priča, to možda ti po. Znaj, je prekida, 10 do 6, sa 7 i po. Je, gluho bilo. Volim, imam sada smija.